Ma glupost, pa joj, ova zna da je to. Sam se ja tad posvađao sa Majom i rekao sam joj, saš vi kako imaš divne prijateljice, na šta ću raditi u karantinu i namjerno ovu nazovem i to viš da nisam ni išao u karantin. Cura blati, laže, ne znam ni kako ima hrabrosti, zna sve šta znam da uopće lupeta. Dođe mi tamo u apartman, ja spavam, legne na mene polugola, ja se probudim, ustanem se. Ti si jedna lažovčina, teška, da, i Maja će tek da vidi ko si i šta si, pošto ti si zauzet, ja sam slobodna, vidiš šta sve radiš. Ja mislim da trebate malo više da obratite pažnju na ovaj odnos između ova dva drugara, a ne između mene i njega. Dobro je. Prekinite s tim! Hrati pare! Ne, prvi me je gađao! Prvi si me gađao! Ostavio papirića pogodio! Prvi si me gađao! Ti si mene vređao, ostavio papirića pogodio! Ne, ti si mene vređao! Ti si mene vređao! I gađao si me prvi! On je rekao da je pisao još nekim curama, ne samo meni! Travica, zove tamo moje odvjetnike! Nisam ja jedina devojka koju je on pisao, on vidiš kakav je. Ja sam slobodna, on je zauzet, on piše svima redom. Svima redom piše. Ne znam ko te nije je. Kako da ne produžim dalje? Pa evo ti živog svjedoka mog jednog i drugog. Kako si došla dok spavam leći. Da. Mama, sve isplivano, svi dokazi. Koji? Koji? Pa ložete, budaletino. Koji dokazi? Koji dokazi? Imam... Koji dokazi? Da ja pustim snimak gdje pušiš k***a, taj dokaz. Marijana, on je rekao da bolje da ne progovori šta ti radiš već, kako je rekao, čime se baviš. Ja znam, najbolje, devojku ovdje je najlakše napasti kad nema šta drugo kažeš, nego kažeš to što on priča. Ali ja kažem, evo sad, uporno... Evo, ja priznam ovako, Marijana. Ja uporno njemu govorim da on da sve dokaze, da kaže tim ljudima da izbace sve što imaju. Da izbace sve što imaju, ja nemam problem s tim. Znači, ja sam 4 godine u realitiju, ovdje 3 i pre u nekom drugom. Tako da do sad bi izašlo nešto da ima, a nema. Ne, nisu. Slike gole su. Ja ti jasno klošo na dužniku raspade. Jesi stigla, 7 godina. Uli ćemo krapiti tako. Ja ću reći imena. Zašto mi mamu ubiješ? Ja mi mamu raspade po klošo. I ona na snimci. Tvoje majke kurvetina raspade. Ti znaš ko je još na snimci. Te usta klošaru raspade. Klošaru dužniku raspade. Ti se ljudi! Pa to samo i umeš. Evo ga nas! Nasilnik na ženama, evo ga nasilnik na ženama. Tuče žene napolju, tuče žene napolju. Nisam znala su njih dvoje u vezi. Tek nakon toga su oni javno otkrili su u vezi. I ja sam bila u šoku, zato što meni je sve vreme govorio, ma bolim ovo za Maju, ja ću to samo i da šutnem. Ti se spomeneš imena koje imaju te moje slike. Evo imena, Sanja! Ne, ne odavde, ne. Ljubavi, ti pričaš nešto drugo. Šta? Ti pričaš nešto drugo, a ne to. Ne to. A ja ću reći... Sanja! A ja ću reći... Toni, pošto priča tvoj drug za tebe, si oženjen i da ideš sa devojkama, za znaš za šta, pusti snimke, pusti sve, sve što imaš, sve, a sve što imaš, ja hoću, zato što ja nemam čega, nemam čega da se stidiš. Ja sam došla, legla sam pored njega, ali nisam ja htjela njega da poljubim, nego on mene, i pritom i ovdje opet to pokušao. Jel vam ne zvuči malo neobično da djevojka dok neko spava legne na njega, on ju želi poljubiti, ona ne odbije. To je bila ovakva situacija, bila su 2 kreveta i jedan kao kao. Baš nisi imala di, a ja i Mića. Mića je spao na jednom krevetu, Olga i Mića, tako bi. Uopće ne bi bilo sumnjivo. Olja i Mića su bili na jednom krevetu, bio je na stolici Saleg. A Batman do Matora! I još Petri Trenova nije kod njih došla da zalega. Ne, ne, to nije Batman, pored je bila šminkerica, nije bio nikakav aparata. Spremi sve protiv ovog klošara. Tata, popuši mi k***. Tata, Zonjić, popuši mi k***. Ne znaš ko je moj tajta. A boli me k***. Evo kažem mu da mi popuši. Tata, pripremi sve, pa ćemo se ovaj lik i ja goniti sve sa tim njegovim slikom.
Danim. Čim? Tebi pišaju po glavi, tvoj tata je derpe. Za novac, ja sam ti nekako. Jeste. To je tvoja cura, ti vrlo dobro znaš da su nju tako prozvali u emisiji. Ti si Marijan Šaver. I da ona ima znaš kakve slike. Marijan Šaver. Tako da mi nećeš prozivati. A ti i ja ćemo se goniti napolju za ovo. Head and shoulders, Marijan Šaver. I ovom prilikom tati govorim da sve spremiš što je potrebno jer ćeš na... Ite kako ćeš na jebati. Pa ko ti na splavu? Da, da ja na Noga u bulju i ti mi ne možeš na splavu. Klošaru raspali. Tebe mama ovde dovela zato što nisi imao šta da radiš napolju, klošarčino. Nemaš šta da radiš, nemaš od čega da živiš. Zato te spoji mojim prijateljima za 150 eura. Raspad sistema si napolju. Obični klošar, obična koja ovde ne sme da se suprotstavi Janjušu i Mensuru kad te sprda. Kojem Janjušu, kojem Mensuru? Ja bi se Mensuru sprda ovde s glavu, ti se smemo kako te proziva. Ne može niko ovde prozivati. Niko. Da, znaš šta je najgore, ajde da je to... A ona ima tu jednu glasovu... Ajde, kad je to neka cura, pa se ti, znaš, ono, pa i... Ajde, koga neka, pa i na svoju štetu i ovo... Ali za nju znam kakav je odro.